Pozdrav svima, danas ću vam pokazati kako da instalirate najnovije drajvere na vaš računar ili laptop. Evo ja ću vam ovaj link ostaviti u opisu videa. Evo driver pack online, on skida automatski drajvere sa interneta najnovije 2016. i odmah ih instalira. Samo vi morate kasnije restartovati da to sve normalno bude. Evo, kad skinete, pojavit će vam se ovako ovdje. Evo, pisat će koliko vam drajvera ili nekih programa nedostaje. Evo, ja sam na laptopu, nisam trenutno na kompjuteru kad sam god skinuo neki drajver za muziku za audio sam više to skidao, pošto imam kućištu zvučnik i nikad nije radio. I kad sam ovo pokrenuo, instalirao automatski, sve je proradilo, sve super radi, najnoviji drajveri. I evo sad kad vam ovo učita, kliknite expert mode. Ako hoćete da vi nešto stavite, da čekirate šta vam je potrebno, šta nije. Evo ovdje su svi ovi drajveri koje treba ažurirati ili instalirati. Vidite, ima ova 4 da instalira, a ove ostale sve da se ažuriraju. Evo ovdje neki neki program DirectX net. Imate ovako ovdje, vidite software. Evo neki programi koje još mogu da se instaliraju. Evo Opera, ovo internet pretraživači, ovo meni ništa sad ne treba. Vi kad nanovo instalirate Windows, vi možete izabrati Skype, evo torrent i tako to. I evo kad sve to označite šta treba, šta ne treba, kliknete, jako ja ću sve ovdje, kliknite instaliraj sve. I evo sad on počne da instalira. Tako ostavite računar da miruje jedno pola sata možda. Zavisi koliko vam treba drajvera, kakav vam je internet i to je to. Hvala na gledanju, vidimo se